I ćao svima ljudi, ja sam već HD i danas ćemo igrati Payday 2, kao što vidite multiplayer. Budža nije sa nama, mislio sam da snimim sa Budžom, ali on nije danas tu, ne znam gdje je. A ovo je zabavno onako igrica, pa rekao hajde da snimim. Bre. Izvinite ako šteka malo, zato što moj Mirrorless Section, pošto ja s Mirrorless Section snimam igrice, hoćemo kada smanje FPS, izvinite zbog toga. Ali ja mislim da dobro radi. Ne treba, pošto je na full grafiku, ja mislim da dobro radi. Igramo na mapi Aftershock. Trebamo da ukrademo, kako se zovu, sefove i da odnesemo tamo u kamion, bravo. Veoma je napeta igrica, pa zato. Ja ću da sečem neke delove koji su dosadni, pošto bi ovo mnogo dugo trajalo. Pentre. Inače, ja sam 41. level, nije mi ovo prvi put da igram ovu igricu, tako da... Vidite kakvu pušku imam. Zoomka. Moram da smanjim muziku. Ajde bre, pozori. Da vas malo... Da me bolje čujete malo. Pošto stvarno je preterano. Zakolji ga bre. Ovo je mnogo težak level. Mnogo je zeznuto. Alo bre, aj se smiri. Puče me brate, mili. Zakolji ga bre. Će mi utepa bre. Gledaj što mi napravi. Ma gdje su oni? A vamo. Bio. Nje. Shield down. Da li je ovo prvi kamion tek? Vele moje. Jao, ko se sad healinguje? Ajde, bar. Uzmi sef. Bege bre. Neki gi zapali ja smatram. Ajde, instaluj ti je sefovi, aj skrao se slodana sam. Ajmo. Uzimaj. Zašto neće da uzme? What? Ne vas. Brigam. Aha, ja imam jedan na grbaču. Zato on ide da uzme. Ubi ga bre. Ne mogu ni da trčim s ovaj sef, ja. Sniper, Gotovo. Ja sam žensko? Šta? Pa dobro. Moraš
I bar jednom u životu biti žensko. Zezam se naravno. Ja treba postavim taj. Ja sam uzeo jednu da postavim. Ja da razbiraš. Šo. Pukni ga taj. Napokon mogu da tačim. Meni je bolji Deagle nego ova puškica mala. Ne znam da li ste nekad igrali Payday, ali meni se sviđa. Košta 5 € na Steamu. Ja mislim da je sad i besplatno. Ne znam to. Dobro, ti ga opravljaš to, aj. Nek ti bude. Kuku, mame. Lola, majko. Puca. Ti je me utepao. Mora postavljam ove. Tačno znaje, će me skapao. Puča me struja. Kuda je struja? Hvala, batko. Dobro, pauz. Neko me digo. Digli me! Ajde bre, zašto nije puca? Zakoli bre, seljaka. Zaklaga. Majko. Ovo je mnogo zeznuto. Zeznuto. Au, nemam više metko, ono zato neće da puca. A ja se čudim. Otvaraj. Ajde, uzimajte. Au, puče fleška, begaj. Ne, majko. Bege me utepaše, sve me utepaše, majko. Sakri se u kamionči i čudite. No. Daj, pečuj se, ajde. Dobro je. Oprlio sam i sve. Ne sam ih oprlio. Koja me gađa be? What the hell? Noti udjela be. Podignaste li ga noga? Neste. Ajme vama vega. Kuku mame. Puče me strujica me puče, ja. Majko, kude si? Njega. Thank, batko, thank. Če me pukne još jedna strujica. Ovo nema šanse da uradim ovu misiju, ali nema veze. Ubiju nas, baš me briga. Imam pare na prodaju, brate. I mislite pare na prodaju, Katapult. Daj meci, bre, nema meci. Ko je be zombo, be? Kakav zombo, be? Pa daj mi zombiti tamo njega. Spašavajte mu život. Ideš lava neka. Će pod srca be spašavaj ga. Kako budalo? Ja imam 2 medpacka. I 7 vrca. Što ti imaju vrce? Nije stealth. Trk dole.
Sad treba, ne. Sad treba da odnesemo ovi sefovi tamo do kamionče, ali teško da će biti. Aj, pa zašto si upali alarm sad, aj? Švabo, brate, mili. Ovo je mnogo zeznuto, ali mnogo pare dobijaš. Te. Akcija, eno ga buca tamo, vidite ga. On je najopasniji tu džagala buga tu. Mora da uzmem onaj sef i to je to. Buca. Rokaj bucu, rokaj. Ne. Prijatelji smo jajti, ne. Kamion. A bi to li sebe naš be kamion? Martinolovac 2. Batko, ako si naš, sad idem napišem Srbija. Kamion. Ali ovo je mrštav. Da, ja sam ženska. Ovo je Srbija be Mirolovac 2. Ajde tereve tamo. Hajdi Miro. Ja trčim. Trčim. Sad treba da branimo kamion. Evo ga, srušili smo zid i evo ga kamion tu. Alo be, brate, pa daj ja da vozim, ja. Uvijek sam volio da vozim ovaj kamion tu, ne znam zašto. I sad treba da ubacimo sve sefovi u taj kamion i poslije taj kamion treba da parkiramo tamo i da sačekamo i helikopter da dođe i to. Alo, brate, pa čekaj, šobane! A mogu i da sednem ja u ovaj kamion, ali neću sad. Evo vidite ovako, i samo tisnem F i sedim u kamion. Pored ovoga šabana, ja i on imamo istu masku. Dobro, batko, dosta će. Još ovaj. Uzmemo. I to. Good, nice. Mrtav. Nije mrtav ova šoba. Čekaj, batko, da se tovari, gle. Pa čekaj, be, švaba, ne bi se ga udari, gle. Bože. A ba zašto ovaj ne ostavio sebe, be, ja, švaba, be, majko, be. Hoću ja, ne. Ne mogu gi nacentriram. Ne, strujica će me, ja ću si imam vamo. U stvari ja ću im doma. Ti pomagam ti. Sad pokušavamo da se spasimo da otidnemo na toj mjesto, a ovaj budala ne zna da vozi. Tako da teško da tam da otidnemo. Teraj batke dok te noge nose. Jedan nam je umro. Vidite tu dole kao zatvornik i tu je umro jedan. Hteo sam da ga spasim, ali neki ga udaraja odozgo s pendrek i ne sam mogao da ga utepam. Tako je, na vrnjanski lepo da si kažem i da se utepem. Ajde tamo idi i istovarite kamion. I sad F držim, iskočim. Sad će biti veoma zajebano. We do helicopter. Znači čekamo helikopter. To ću ja da skratim, ako preživimo. Oho, ljudi vidite, pokušavamo da preživimo, ali teško nam je, jedan je pao dole, mora ga spasimo sad, ali teško to, da iskočimo i sad menjamo, ajde rizikujem. I on koliko se zna, ovo redko ko pređe aftershock ovaj, da, sad, sniper down, dobro. BG. Čekamo helikopter. Evo on se javlja sad. Šta je rekao nisam čuo, ali nema veze. Zašto oni... Vidim se kao da nose sefove. A zašto to nisu stavili? Ne znam, može bug neki, lag, bug. Jo, fleške ove sad ovo.
I ja rokam u prazno. Imam još 18 metka i to je to. Kude, odakle više pucate? A ovaj neki ima one, kako molotovljeve koktele i samo bacate i zapale sve, to je dobro. Ali ja to nemam. A ovo zašto? Pošto kad umrete ima određeno vreme da se stvorite ponovo. Naprimjer 2-3 minuta. A ovo je Zombo. Zašto on nije tu? Možda je izašao. Možda. Stigao helikopter. What the hell? Da li ćemo uspjeti da preživimo? Da ga je tamo lele majko. Teško da preživimo. Čekajte me. Gdje sam bio? Pa što znao, nema šanse. Sad ja od ovdje da izađem jutra. Ne mogu da izađem od njih. Vidi! Mrtav, pao, mrtav. I on će da... Ne, zašto si izašao? Ne! Ne, pali smo svi. In truck. Pa brate, pa zašto si izašao? Eto je. In truck, aha. Plusa. A ovo je živ! Možda imamo šanse. Ja sam umro, nema veze. Ostaćemo ovdje da vidimo. To, ajde, tere. Da li će da preživi? Mice, GG. Ajde, pa tere, brate, pa koga čeka sad? Rip. Ama, brate, zašto? Gde si ti, gde? What the hell? A zašto ne mogu da shvatim. To je to, ljudi. Prešli smo misiju. To je to. Helikopter nas je odvezao. Trajalo je dugo, ali prešli smo misiju. To je to. 32 minuta nam je trebalo. The Lost Connection. Dobro, on je izašao, nema veze, prešli smo misiju. Pare nismo zaradili, ali nema veze. Prešli smo misiju, znači to je to. To je to, ljudi, za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Poz!